Da se ono kaže na dan Uskrsa, koji je to pozdrav dan na? Vajskrsas. Kako? Vajskrsas Hrista i Hristovno Uskrs. I vajskrsna sreda. Dobrodošli u moj novi video, uskršnji specijal, kao grand specijal. Zamisao ovog videa, ja nikad, nažalost, nemam organizaciju šta ću kako da snimam i zato se dese ovakve stvari kakve se dese, kao što rekao me u raju, pošto vidite kako je svetlo ovako iza mene. I onda sam sada usred snimanja, znači 40 minuta snimamo farbanje jaja, rekla, Bože me sačuvaj, zašto mi snimamo farbanje jaja toliko temeljno, Bože ova da čurlija? Ajde, pozitivna vibracija, uskrs, igraju se deca. Znači, nisam imala plani program i zeznula sam se malo. Tako da sada ćemo samo pokazivati neke metodice farbanja jaja. I isaći ćemo malo taj početak jer me to jako smara. Baba, da se javiš. Pozdravljam vas sve, ona me smorila, više nemam snage od nje i od farbanih jaja, majke mi. Ja sam se smorila. Znači, a šta misliš kako je meni? Ne ti mogu, si malo preustala. Ne mogu ni da zamislim. Pa ti varaš. Ha? Pa ti varaš, ti si već počela, nismo počeli da snimamo. Pa ne sam da izmerim da ova paša, da li će ovde stati 16 jaja. Ništa, sad samo da izmerim da li mi stane ovde 15 jaja, jedna prva tura. A što stavljaš gazu? Tako da oni da počne da vidi da se ne lupaju. Pametnice moja mala. Da, prvo i prvo. Pročiti nam samo šta imamo prvo. Prvo ćemo da kuvamo, ja. Prvo ćemo da ih operemo. To si ti sve oprala? Ja. Sa čim si oprala? Sirće? Sa sirće, to je. Sunđer, sirća, zbog tih pečata. Da. Operete. Ako su vam brown jaja, najbolje prvo da ih izbelite i isto mešavina sirćeta i vode pola pola. Mislim da to svi znaju. Da, pa to već smo naučili. Repetiće ovo s magister. Jaja, jeste, bravo. Da. Znači, operemo, prvo operemo jaja, pošto su sva, znate odakle su izašla i prvo jeste. Nemoj ni da to govoriš, dobro. Prvo se, šta se farba prvo? Čuvarkuća! Ljub je baka pametno, bajke. Možemo mi sad, još vam u frižideru i od prošle godine. Evo je, od prošle godine moja čuvarkuća. Znači, sad zamenemo, ovu treba pustimo niz Dunav da ide ili... Ili ćeš da trpati u baštici ili tako ne. Dobro, okej. Ja ovdje imam neke i ruske boje. To su sa limanske pijace. Možemo isprobati i te boje. Probaćam. Piše nazad, piše na kom jeziku? Na ruskom. A to ti isto koji srpski? Piše. Pered virikoz barvnik rozničit. Ne razumijela ja. Pročitaj ti na ruskom ako je isto, ajde da čujemo. Ove mi naočare nisu za čitanje. Nisam pokazala, ajde. Kako je? Joj, baba pašće, joj, flamingo. Jaoš, slomio nogice tanke. Ovako je baba došla kod mene. Farbamo po kućama, pa onda... Znači, pripremljeno sve, vidjet ćete sve. Vidjet ćete sve, samo da prvo skuvam ovu turu. A rukavice? Ja sam rukavice, moramo raditi sa rukavicama. U stilu, izvolite rukavice. Evo ih roze. Vidim. Imaš roze žute i naravno. Uskrs, evo vidim. Nemaš. Baba je šokirana što ja nemam ketler. Pa ne mogu da veram. Pa ja sam šokirana, ali nekako nikad znaš. Dođim da, pa moram ove špore, prvi put vidim, dođi da ti objasnim, sad sam i našla kod tajmera kako se radi. Ajde. E, sad ćemo ovo crvena farbama. Sirće, e vidi, to možda... Pitala sam te li imaš sirćeta, rekla si imaš. To može biti problem. A može jabukovo? Ne, alkoholno treba. Vinsko. Ali mora da bude u roku? Ne, ne. Sirće. Sirće. Ima neka buba mrtva u njemu. To možda bi bila žerna, daj da vidi. Ali ne mora da bude u roku, jel da? Jesi sigurno ovo sirće, nije rakija? Pa nije rakija, jabukovo si, to, sirće alkoholno. Nego garant tako dugo odstojala da postalo rakije. A ovo nam stoje otvoreno za dekor. Sada da vidimo šta ima, da ja, baba iz lapetista, zaboravi šta ima. Baba, moja kuvarica Mica, mala. Gde god okrene haos, uskršnji haos. Ma dobro spremite. Uskršnja euforija. Jel te drma uskršnja euforija? A? Šta kaš?
Jesi srećna što je Uskrs? Ja. Da gledam kroz ovo da vidim šta sve trebam da sklonim. Ali nemam šta, znači idemo sada review kuhinje. Tamo imamo ovaj usisivač Dyson, cveće, kikive vitamine. Pa nije da pasu Dyson. A? Ona je... Pa i ovo je, uzmi ovaj, pokaži. Ne, znači taj šlogna strajca kad sam ga pitnula. Ovaj, tamo su kafe. I tu je noževi i tako te gluposti za hleb. I tako. Da li si stavila rukavice? Jesam, čak i jednu sam stavila. Čekaj, koje ću ja rukavice da uzmem? Tu za koje ti hoćeš, sada. Ne tako, ova. Jao, Bože. Kako? Ovako drži, ovako. Baba, onda... mokre su mi. Naduvaš, a ne, ovako. Kako? Ovako. Baba, ajde ne komplikuj mi život, znači, ajde. Pa ja ću da ti pojednostavim, vidi. Ajde. Lepo ovako napraviš obruč, evo vidi, vidi koliko sam stegla, vidi kolika je rupica. Vidi. Pred mokre su mi vidi. Ruke. I evo, a što nisi obruč stavila? Ne mogu. E, pa onda ću ti. Baba, počinjemo više. Ajde. Vi... 100 godina. Svi ja. Već izašli, niko gledati neće. Ovo baš nije crveno koju bi ja volela. Pa ajde da probamo ajde, rusku. Čekaj, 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 vidjet ćemo kada ofarbamo. Da ga ubacim rukom ili kašikom? Rukom. Lepo, sam pa da ga ne razbiješ. Lepo ga spusti. Tako, ja. Sad ih neko prelivaj. Aj, ja, nije lepo. Prelivaš, prelivaš. Što duže dužiš, držiš u toj vodi i prelivaš, ono će biti intenzivnije. I ti ja znamo da to nije ta boja. Aj, rusku. Tut. Roza, pa roza. Čekaj, stani. Gdje su nam još farbe? Da. Uhvatila nam se sad ovo za ne diraj. Deda ti se uhvatio. Ajde. Nek ljudi vide šta ti smatraš, Čuvarković. Rozo, ali nije, sad je već sa primesama crvena. Mogli bi da ga ugeliramo. Gadno mi je. Nije mi gadno, Bože, oprosti mi, nego... A ovo je sad metoda geliranja. A, ovo je već jaje, baba. E, ja. A sad nam ima... Jako zanovitaš, majke ti, ono ti ne valja crveno, ovo ti ne valja ovako, što je pegavo. Vi kako je lijepo. E, ok, je pegavo. Odvisno, ajde. A, pegavo. E, dobro, prestajemo sa crvenim jajima. Ili hoćeš ti jedno još? Koliko imaš? Pa imamo jednu čuvarkuću ja, jednu čuvarkuću ti. Ti si računala tri crvena, ali meni nešto crvena se ne sviđa. Ajde još jedno crveno, to u mene, ajde. Hoćeš? Ajde. Ma ja gro stiga tako. Ajde nek bude. Sve po stolu, sve po stolu. Ovo da bojim, bacim. Baci. Bože što se gadno suši. Dibidus. Dibidus. Ovo je užas. Evo, ustalo je tu ovako. Sad ćemo vezati. Makaze sam videla, imaš makaze, daj paček tu krema baba, da vežemo. Micko. Šta baba? Ovde ima kanap sam bolila. Treba gumica, gumica može ga spesati. Pusti ovde kanap. Nađemo početak. Eto ti. Sad da te puknem. Tamo stoje dve ovde. Dobro, znači, ja idem sad po te prskalice. Da. Baba je zaboravila, ne znam ni za šta. Baba je zaboravila, baba mislim da ti imaš u kući normalno. Otkud mi to? Pa imaš od arfa, od tela, od toga, od, imaš tih praznih antiseptika i tih u očima što se prskaš. Nemam, idem sad u to. Umotali smo kuvana jajašica. Dobro. I da probamo da vidim kako izgleda u gazi. I tu ćemo ovaj da... Dioptrinu me meriš? Ajde. Ovaj, tu ćemo da pokapamo ili uneš bebi štapić, ali nećem ovako ovaj... kapljice. Jedne dobro. Boje, pa druge boje, pa treće boje. I onda uzmeš ovako špric ovaj sa sirćetom i pošpricaš da se ta... Inače, sad sam išla kod babe da uzmem ovaj oktani sept prazan da se napuni sa sirćetom. Da, e. Evo, samo da vide ljudi zašto su kreveti ovako crni u uglovima, jer Kiki voli da liže uglove kreveta. Prosula si, baba. Pa nema veze, ovo svakako nije tvoja kuća. Samo prosipaj. Samo prosipaj. Pokupit ću, nemoj me nervirati. Hoćeš cupi dani i budeš bolje u red stani, čekam uge kasinani. I sad ću ti ja dati, nemoj se ubrusirati. Sad ću ti ovo dodati.
A ja da ga pošpricam. Da, imaš lukavice, pošpricaj. La sirćo. E, daj da kažem. A šta, a vidiš, ne daješ minimal. Čekaj, sam da vidim. Evo, viš ovako ćeš pošpricati. Dobro. Vidiš, drži. I onda ćeš lukicama ovako malo oko jajeta. Da ga malo stisnem. Meti niže, ne moraš u vas dugu. Pa da vide ljudi naš. Izvini. Ti si ti stalno zaboravljaš da smo mi influencerke. Sam ti omiljena unuka. Aj, reci. Pa kad ti jedina žensko, pa dobro nije sad je tarica, tarica je mala još. Pa da, ne može niko da bude. Ne mogu sa dve ruke, fali mi jedna, čim da ovo je štapić metne. E, lepo onda ovo stavimo ovako na jaje, okrene ovako, je. Evo, kao da sam radila sa štapićem. Odlično, i sada finalni tač je moj. Slušaj tač, nije gotov tač. Nije gotovo? Nije, još treba mi jedna buja. Koja? A koju ti tražiš boju? Trebamo da napravimo još jedno jednobojno. Daj mu ga na narandžasto još jedno. Evo ti ovo špite. Hajde, čuti špite. Kao da sam čula nešto iz ovog jajeta. Ha? Nema veze. E sad, pogledaj. Ja ne verujem. Sa, evo, Marijana kad vidi... Evo, Marijana kad vidi ove snimke, šta radiš u njenom stanu? Ah, veštice vidi, jedna. Vidi sad ovo, pogledaj. Ja ne verujem, baba. Šta ne veruješ? Pogledaj. Nemoj dva puta kažu da ne veruješ. Pogledaj ovo. Vid sad. Dobro. Vidi. A briši to, veštice. Pa te... A, obrisat će se to, ajde. Oće. Juh, kako je to to čereno. Evo, još malo za Marijanu, pozdravi. Za Beč. Da. A meni je ovo fantastično. Ovo je najbolje. Ovo je stolarijska farba. Da. E, i sad ovde zeleno. Znači, ovde imamo u lukovini i dodamo onda i zelenu boju, jel da? Kad ih stavimo da se kuva. Da se kuva, da. I dodamo ovu zelenu boju, da. Čekaj. Drži, drži. Čekaj da držim. Kameru? A kako da držim? Aha. Jel, imaš lep kamer? Ajde, tebe vidim. Sada odpakujem, mogu da ih pokidam sa mnom? Čekaj, uzmi makaze. Dole su mi rukavice, ali ajde. Da, ocecine, ocecine, si ocekla, bro. Tako. Trenutak istine. Sada. Posle još premazujemo sa uljem, a? Baš su interesanti. I stavi još da se suše na to postoje. Ble, smrde. Šta? O, ti Bože. Pa iskreno. A? Ju. A? A, baš je lepo. Interesantno. Interesantno, nova reč za gadno. Bože, me sačuvaj. Pa zašto je gadno, Mićo? Vidio. To si ti tako tela, ti samo jednobojno. U Gazi je lepše. E, tako da ljudi, ako planirate ovako, da znate da u Gazi su mnogo lepše, evo, da uporedimo. Šta ja znam, izvini, ali meni je lepše ovo u papiru. Tebi je lepše u papiru? Da. Interesantnije mi je. Jeste, živopisnije. Da. Ovo uvek možete da gelirate. Ali uvek kad su gadna možete da gelirate. Ako imate gela, nemamo gela. Nisam ga našla. Ovo je više lepo. Lepo. U, ovo je fenomeno. Aha. To je u Gazi, baba. Da. E, ocijeni sad... ova jaja, baba, od 1 do 10. Bolje nemamo, desetka. Ta, kakva su da su? Pa i to što kažeš. E, tako. Ubismo se od farbanja. To je to, e to posle ide još uljem, Miko. Ima džaba, ima mi rukavice. Uljem suncokretovim. Ne, već ovim za automobile. Evo ti ovaj aparat. Ukočile mi se ruke. Ko stative. Obazirajte se na babin deo. Jeste. Znači, sad moraš, sad brzo pričaj. Znači, u posudi su običnu vodu sipam i sad uzmete lak za nokte. Neki možda... kineski si kupila. No, ovo kineski, to ne džabe nešto, ne pojme. Otvara 80 dinara, boga mi, baba na skuplje su strani, ali dobro. A? Potvorimo sve ove lakiće. E, tako. Sada idemo, da imamo koliko ste gusti. Idemo, kanemo. I po stolu si kanula, baba. Opet i meni po stolu. Ooooo, čekaj, ne, mora u sredinu, ne razlime mi se kako bi trebalo, ali evo ide. Ide ka tome. Ide,
Evo. Da uđem kamerom? Da, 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 dođi sad vidi kako se to sve razlilo. Razlili lakovi. Sad uzmete jaje i polako ga spuštate i ono skuplja tu boju. Idete malo levo, malo desno. Ajde, izvadi da vidi. Da pokupite tu boju. Jo, baba. A? Dibidus. Kako mi hodi dibidus? Užas. Pa dobro, ajde ti onda farbaj tako, eto, imate me... Ti sve si uvraćala, vidiš? Ti si jako, vidiš, rukavice se... Sve, juj... Ovo si već rasturila, ali vidi kako se razliva. Evo. To nam se neće sušiti... Malo ko placenta mi je svoj. Da! Hoću lijepa pastelna jaja ja da pravim. Pa pravi ti kakva hoćeš. A dobro da ovo je ipak tvoja emisija. Jako si što se obrazno. Naš gost uskoro ide. Zato što gost mora da ide. Ghost kao ghost. Šta je na engleskom ghost? Duh. Znači duh. Bože me sačuvaj. Šta si Ritmiku tamo stavio na platformu? Na luster. Ali nemamo kako. Gost ide da kući nastavi farbanje, a... Ja, da se odmorim leđama, jako bolim. Ideš da malo da spavaš? Ja, da spavim. Da spavkaš. A ja posle nastavljam... Šta te nervira? Ovo što treba će ovaj, moram da šifram kako se ovo ukida. Nemam pojma. I nije sad 23.53, već je danas sada 17. Dobro. Ja nastavljam kasnije pastelna jaja. I obična basic. Moram da pogledam svoj video da se podsjeti malo, pa se družimo malo later. To je bilo jako popularno, ja sam to morala da imam i evo, kreni se. Uff, vrh. Ovako, nastavljamo sada farbanje jaja. Samo sad ne mogu da se setim da li su ova jaja skuvana ili su presna. Da, živo jaje. Ok. Da se podsjetim, naravno sam lajkovala sebi, ne znam zašto, ja sam imala tu i nervni som, ali evo ih, jako su lepo ispala ova jaja, i tad te godine mi nisu bila lepa, a sad kad ih gledam, prelepa, ljubičasta, savršena, plava, lepa, imam i ljubičastu, imam i plavu, jedino nemam tu narandžastu, ali šta da radim, nema veze. Jao, što su mi žuta lepo ispala, to je ova boja ruska. Napokon jedna ruska da uspe. I svako jaje koje meni uspela sam ovo plavo. Ovo mi baš nije nešto uspela, ne znam ja zašto. Ali ova žuta, i sad ću sve žutu. Žuta kida. Sva ova idemo, žuta jaja. Malo predak od farbanja. I riblja čorba iz Akvadorije. Što volim. Ovo testašce, volim presno. Ne presno, možda. Bez ičega. Kakva ova dekoracija? Ovo je već high class. Nemamo nikakve uskršnje, ja još sam, nažalost, ali sad ću nima šta će da pristigne iz Bečke bus ture. E ovako, čekajte samo da skloni moj broj telefona, ako neko da poželi da me zove u sitne sate, da to ne čini. Ovo je, aha. Pa čekajte, nisam najavila. Ovako, ovdje je malo prljavo. Stiglo nam je nešto svašta iz Beča. Sad ćemo da imamo šta nam je stiglo. Stigla su nam i ofarbana jaja. Stigla su nam i ofarbana jaja, ljudi. Ja nisam znala da ovo postoji. Pogledaj ovo. 10 ofarbanih jaja iz marketa. Jaja crna i bela. Ova jaja što se jedu kašikom, ovo obožavam, joj jedva čekam u nedelju za doručak, ovo tradicionalno. Sada smo bili da pokupimo dve torte, jeli smo neke pite, što iskreno malo sam se razočarala, jer ako jedem pitu očekujem da bude jako dobra pita, ali nije bila jako dobra pita, bila je samo ok pita. Pritom sad idemo i na ručak od Baba Goge, gde je isto testo. Znači ovo je uskršnji vikend, je samo hidrati, ali ajde, to je malo manje bitno. Bili smo sada u poslastičarnici Mivali, kod kojih ja bukvalno uzimam torte još od novembra. Prva torta je bila ona rođendanska, ako se sećate, ako ne, prelistajte na mom profilu sliku pa ćete vidjeti. I sada sam im rekla da mi naprave dve uskršnje torte, male tortice.
da me iznenade. I sada ćemo vidjeti kako su, ja stvarno ne znam, nisam vidjela ni jednu. I volim taj faktor iznenađenja i sada ćemo vidjeti kako su nam to tortice napravili. I ništa, jako je lepo i rasterećeno da se vozimo po gradu za vrijeme uskršnjih praznika. I tako, grejanje je bilo na 28. dok smo nismo ugrejali, sada je isključeno. I eto ga. Ajde ovo, u stvari ajde ovo. Vidite ovo dupe. Jao, ja ću da umrem. Jao, ja ne verujem. Vidi ovo. O Bože. Jao, kako je lijepo. E, i sad vam otvaram drugu. Jao, Bože. Izvinjam se stvarno što pričam ovako retardirano, ali ja ne mogu da verujem kako su lepe ove torte. Znači, ovo su mini, 1,5 kila. Ovo je ludilo. Jaj, divno, divno, divno. A? Ajde, sad ću da te pukne. Ajde, pa ovo je reality. Šta su se? Potuhli. Kerovi? Da. Svo troje? Svo troje, da. Nisu troje. Jesu. Pupika je bio glavni. Jeste. Pa naravno. Šta naravno, kada si roma, primakni tanjir da popi voda. Evo. Sad još. Nemoj. Ne smeta. Da jade. Ne smeta. Zole! Znači sad smo došli u kontrolu. Vidi ovo. Milion dolara, stvarno, pogledaj ovo, kao neki zalazak sunca, prelep. Da, jeste, meseca. A juče kod mene, ništa. Pa, normalno kad se 29 stepeni. Slušaj, prvi utisak je... Ja, čim sam ušao, znao sam se. Slušaj, moj prvi utisak, kad sam pre 100 godina otišla na Floridu, na Miami, i sa aerodroma klimatizovano, milina, znaš, kad su se otvorila vrata da zakorači, kad te zapahnula ona vrućinčina, ona vlaga, vladnost, vlaga, došlo mi da se okrenem da se vlaga, e tako je kod Nađe. Kiki jedem, a ja prelazim na poslić, idemo markiza nikad jača, nikad bolja. Znači, po receptu ide 500 grama, ali imat ćemo 30 grama više od viška, glava ne boli. I u prvi put držim ovoliku menaž čokoladu. Mislim da znate već recept, ali ajde da ga skratimo. Topimo 500, sad u mom slučaju 530 grama čokolade i 250 grama putera na pari. Omiljeni kadar, ja, vidite ovo, uf. Uf, uf, uf. Sada odvemo Belance i Žumanca i od kad sam Gogi ukrala ovaj razdvajač za jaja, ili ne znam kako se to zove na srpskom, kako se to zove, razdvajač za jaja, ovaj, uspijem savršeno da odvojim Belance i Žumance da mi ne upadne ni malo. Jedno mi se desilo da mi se razlijelo Žumance okolo i kao, jo, vidi cvit. Ovaj, sada odvajamo i onda dalje se čujemo. E ovako, ne znam koji je ovo šeđer u prahu, neki, nije ni bitno koji, bitno da je sladak. Ovaj, u Žumanca, to sam se uvek bunila, u Žumanca ide 10 kašika velikih šećera u prahu, ili ako pravite malu tortu ide 5 jaja, mi danas pravimo od 10 jaja, znači, ne prepunih, može još, Žumanca koje smo umutili sa ovim, kako se zove, sa šećerom u prahu, pomešamo sa Belancima. Čokolato. Joj, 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 joj. Pako, ovo je boja fila. Ako je svetlija, znači da ste manje čokolade stavili. Ja obožavam kad je ovako tamna. I znam da... Čekajte sekundu samo. I znam da su mnogi u fazonu kao... Joj, doživa jaja. Šta da radim? Od nečega se mora umreti. Pa, ako mi je suđeno... Mislim... Šta da radim, znam da je opasno, ali najbolja torta ikada, ikada. I ovaj, ajde, verovat ćemo da su jaja sveža i dobra i šta da radim. Ali evo, jao, ljubim moju markizu. Sada smo mlijeko ugrejali, malo, ne jako, da nam se ne bi piškote bukvalno otopile. I dodali vanil šećer. Desit će se jedan problem.
to jest već se desio, da sam ostala bez piškota, već to unapred znam. Obložili smo, da pokažeš, obložili smo šerpu ovom folijom i sad počinjemo da radimo. Stigle piškotare, idemo sada, finiširamo. Nema bolje torte, ma nek dobijem 4 salmonele, ova torta vredi. Ko nije probao, možda će imati priliku da kupi. I evo ga, dekoracija počela. Ovo je sad najnovije što sam kupila u metrou. Ovde sam stavila ova umetnička art jaja. Vidit ćete kad završim. Svaki sekund napravim neku izmenu, jer sedim sad i posmatram. Dobrodošli svi koji želite. Ovde smo napravili da budu samo žuta i onda smo stavili ovaj ukras, ociklimo ovo gore, da on sedi na jajima kao. Imam ova kao čokoladna. Joj bože, kako mi je lep, sad ćemo ove malisto da dekorišemo. Hristos Voskrese, srećan Uskrs. Od nas za vas. Znam da svetlo ne valja, ali žurim, idem na branč kod Goge. Sve najlepše svima, želim mir, to je najbitnije, ja sam to shvatila u svom životu, da je najbitnije mir, sve ostalo će iskreno samo i doći. Šta je ovo? Kako sam lepo zarizala kosu. Moj minjuš je sad na klip. Čekam, dođem kod Goge, ona je u pidžamama. Ja kao... Ali volim, ja to volim zbog sebe, pa nek drugi bude u pijamama. Trebamo da ponesemo naše jaje za kucanje. Ovdje imam neka čokoladna, njih ću izvaditi. I stavit ćemo 4 moja, sad ću vidjeti koja. I ko će da pobedi? Da li Nađa? Prvo čaj da imam tvoje jaje. Ispravno, ispravno. Da. Ispravno, baba, ne vole mi. Ni kuvano. Ja ću. Da li ćeš vam pijosko? Je li dupe ili špic? Špic. Mala su ova jaja. Ajde. I babino jaje od tikovine drveta je pobedilo. Bravo, baba! Babino, alo, Nađa, babino je drveno jaje. Drveno, tikovina. Bože! Evo ga, jaj, čekaj jedno pa čekaj. Ovo ti su ovo su svi šlice. No što volim, ovo ću naravno kako neće, bože. A da si duže čekala, od svi su pojede, znaš kako bilo vruće. Ta je kako prođe pojede po jednom. E, sada smo stavili i torte. Posle stičarenica mi vali, rekla sam već, jako su lepa, ova mi je toliko lepa, ja nemam reči. E, ovo je inače umetnički deo, ovo su umetnička jaja i evo ga, diriri. Imamo još neki dezert, imamo još nešto i onda markizu, turururu. I evo nam je markiza. Htela sam sada da stavim i sprinkles, ali kao, nemamo ni vremena iskreno za to, tako da ova torta ide, valjda nam se zečevi neće srušiti. A? Neće drkom. Evo, danas je Đole tu, prvi rođendan i nema torte jer je na dijeti. I Pupi je na dijeti. I nemamo totu, ali imamo igračku novu iz Premium Peta koja je stigla upravo sada za Đoletov rođendan. Prekini. Samo da odjavimo vlog i da kažemo... Nemam joj tebi. Ajde samo da kažemo, hvala što ste gledali i da završimo. I to je samo... Hvala vam što ste gledali. Nemojte, molim vas, maltretira me, ubiću joj majke, svi klerom, majica, drndava, uvek me nađe tako. Baba, pa pogled mene. Šta, lepo, elegantno, sve... Elegantno, ko dupe. Ja kao da si me redovom vatala. Ajde, hvala što ste gledali.